Uvek volim da kažem da sam od uvek znala da ću biti pilot, a onda kada sam naučila da govorim, to su saznali i drugi. Tako da otprilike ceo život sam znala da ću to da radim. Letela sam skoro sve trenažne, da kažem, avione koji postoje. Otprilike onako veliki dijapazon tih jednomotornih i dvomotornih malih aviona. Air Serbia je imala vrlo ozbiljno testiranje prvi put u životu, čini mi se, u istoriji, da kažem, tog nekog našeg vazduhoplovstva. Bilo je vrlo ozbiljno na svetskom nivou. Bio je simulator, bili su testovi znanja, test inteligencije, grupni test, tako da mislim da je bilo vrlo, vrlo dobro. Meni to nije tradicionalno muško zanimanje. To jeste istina da je veći broj, da kažem, muškaraca u ovom poslu nego žena. Međutim, ja sam imala, da kažem, tu sreću da sam stasala kao pilot u jednoj atmosferi u Londonu gde je bilo jako puno žena na svim instancama, što instruktori, što instruktori instruktora, što učenici, što šefovi pilota itd. I ono što sam ja iz svog iskustva mogla da vidim, mi smo imali način da se, kad smo se školovali zbog te, da kažem, skupe obuke, jedni s drugima smo mogli da letimo pozadi. Tako da smo uzimali beleške, gledali smo greške jedni drugima. Ja sam podjednako letela i sa muškarcima i ženama. Svima, otprilike, svi pravimo iste greške i svima, otprilike, treba isto vremena da iste te greške poprave. Tako da ja uopšte ne bih podelila to na muški i ženski posao. Mislim, jednostavno, to je tako. Obuka počinje krajem januara. Taj neki ground school će trajati 6 nedelja, nakon toga ide ispit za to i onda odlazimo na simulator u Pariz. To bi trebalo da traje nekih mesec dana, na primer. I ja očekujem da ću biti na liniji, recimo, do početka leta. Od obuke očekujem da bude vrlo temeljna i da bude obimna i da bude, da kažem, do određene granice i naporna, jer to će biti prvi upis tipa. Ja ću da dam sve od sebe, imam taj tahmičarski, da kažem, duh u sebi, tako da jedva čekam i vrlo se radujem.